Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić danas se obratio javnosti, a povodom, kako kaže, netačnih tvrdnji i objavljivanja laži na društvenim mrežama koje objavljuje odbornička grupa Pirot protiv nasilja i Glas Pirota. Colić ističe da su Piroćanci već neko vreme svedoci performansa šefa odborničke grupe Pirot protiv nasilja Darka Božića, koji prikuplja novac za mobilni telefon gradonačelnika Vasića. Neki građani misle da ako ćutimo na napade opozicije da se slažemo sa tvrdnjama, kaže Colić i ističe da ne postoji ni jedno pitanje koje je stiglo u gradsku upravu, a da na njega bilo ko od građana ili odbornika nije dobio odgovor. Neuspjeli su i pokušaji, ističe Colić, da na društvenim mrežama i pojedinim stranama koje uređuje opoziciona Pirot protiv nasilja ostavi bilo kakav komentar, jer je, kaže, uvek blokiran. Colić najpre o temi mobilnih telefona. Radi se o performansu koji se naziva skupljanje novca za mobilne telefone. Osuđuje se gradska uprava koja je naručila 5 mobilnih telefona, podvlačim 5, a ne 3, kako oni promovišu, jer kada se ta suma podeli sa 3, deluje da su telefoni mnogo skuplji. Ja želim da nekoliko pitanja uputim gospodinu Darku Božiću, koji ovde sedi i realizuje ovaj performans. Da li je njegov brat, dok je u kratkom mandatu bio direktor, uzeo 2 telefona i 1 laptop i nije ih vratio? Da se razumemo, ja podržavam da poslodavac daje mobilne telefone zaposlenima, jer to je potrošna roba koja služi za rad zaposlenih. Ali ovde naglašavam njihovu dvoličnost. Kada oni to rade sa još više telefona, onda je to u redu, a kada gradska uprava naruči 5 telefona, onda to nije u redu i onda je to svojevrsni skandal. Colić je novinarima pokazao i mail koji je na adresu gradske uprave stigao posle konstituisanja Skupštine, a koje je poslala odbornička grupa Pirot protiv nasilja, koji kaže da oni i njegova grupa ne žele da učestvuju u rad kriminalne vlasti, pa ga pitam da li ostaje pri tome da neće da učestvuju u tim komisijama ili ako žele da se lepo izvidi da kaže promenio sam mišljenje. Treća, a ne manje važna stavka u obraćanju zamenika gradonačelnika je rudarenje u Pirotu. Zašto su lagali građani Pirota da smo mi išli na nekakvu podršku u Loznici, a ne svi smo bili ovde u Pirotu i ne mogu da dokažu da je niko bio u tog dana, preprošle subote u Loznici, to je bio jedan svojevrsni pomen poginulim i prognanim Srbima i mislim da je to sramota. Sa treće strane, pozivam ga da se uključi, jer je časna uloga opozicije da se uključi u razvoju grada. Postoje puno načina da to urade i naravno, zbog toga ja sam doneo simbolično ovu flašicu vode, jer se plašim za njegovo zdravlje koje je očigledno narušeno, da na 30 stepeni ovde, a bit će 37 u toku dana, sedi. Kako mu ne bi pozvalo, ja ću da mu uručim ovu flašicu vode ovako, da znam da brinem o njegovom zdravlju, koje je očigledno narušeno, ponavljam. Šef odborničke grupe Pirot protiv nasilja Darko Božić nije želao da odgovara na pitanja zamenika gradonačelnika. Rekao je da će tokom sutrašnjeg dana odgovori stići u pisanoj formi na adrese medija, jer ističe ne želi i ne može da sam iznosi stav bez dogovora i konsultacija sa odbornicima grupe građana Pirot protiv nasilja.